ne nužno izbornu pobedu, ali definitivno je osigurao popularnost. I ovo jeste sad trenutak za njega da raspiše nove izbore. Mislim da je samo ključno pitanje, mislim da on nema volju da podnese ostavku, a opozicija nije baš spremna da mu učini uslugu i raspusti skupštinu. I mislim da je to jedini u suštini, da kažem, mini neka borba koja se vodi između Kurtija i opozicije, ali mislim da su svi trenutno spremni za izbore i da ih očekuju do leta najkasnije. Dakle, jeste bio popularan potez i osiguraće da Kurti održi tu sliku suverenog lidera, beskompromisnog lidera koji prosto ne dozvoljava da mu se strane sile mešaju u neke unutrašnje stvari i to kako će Kosovo izgledati u narednom periodu i kao ishod dijaloga. Njegova izborna baza jeste takva, ona koja je fokusirana na tu vrstu ekstremnog suverenizma, gde je neko ko na čelu zemlje može da donosi odluke bez obzira na to šta mu bilo ko u globalnom svetu kaže. To ta vrsta logike, da kažem, malo izolacionistička, ali u njegove bazi biračkoj to jeste popularno. Tamo gde može da ima problema je oni birači koje on pridobio zbog obećanja za borbu protiv korupcije i dakle nije baš ovo potez koji je, kako se kaže, catch all ili koji obuhvata sve njegove glasače i neki od glasača moguće da će se povući, da kažem, na dan glasanja i neće mu dati podršku zbog tih, baš tih nekih tendencija koje su previše izolacionističke, ali teško je odrediti, to je predvideti koji je to procenat, mada mislim da je to dovoljno da on ostane ispod 50%.